ti junak beše, kraljeviću Marko? Hej, junaci Delije, ne zna ne kažte meni gde ja mogu naći kraljevića Marka, junačinu staro cara Lazara knjigu da mu predam. Juriš napred, kraljeviću Marko, ti si nama junak nad junako, tebe znade u publiku svako, po brcima i topuzu lakom. Juriš napred, kraljeviću Marko, utri musu, ti si naša nada, tebe voli okupljena raja od izbrata, i stara i mlada, oje! Oje! Šta to radiš, Marko Kraljeviću? Be! Be!